Jel vi to pišete moju zadaću? Kerime, svoju zadaću si trebao sam da uradiš. Ovo što mama i ja radimo, to je nešto sasvim drugo i to tebe ne treba da tiče se. Mi sad trenutno pravimo spisak. Kakav spisak? Spisak za popravak situacije. Stavljamo na papir sve stvari koje nam smetaju jedno kod drugog i onda hoćemo da radimo na njima da ih popravimo. Jeste. Mogu li ja zapisati spisak? Ti da pišeš spisak? Ne možeš. Ne možeš, Kerime. Samo pitam. A nemaš ti, bolan, šta da pitaš, šta ćeš ti sastavljati spisak, piši zadaću. Hej. Tako je. Evo ga, ja sam završila. Evo ga. Evo i ja sam završio. Super. Ali molim te da se prvo dogovorimo da nema ljutnje. Nema ljutnje kad pročitamo šta nam smeta, Ajde. ništa se ne ljutimo. Dobro, ovako. Šta je ovo? Aha, prvo. Kad dođeš s posla, ti se uvijek žališ da si umoran i to ti je savršen alibi da se lijepo opružiš na ovom trosjedu. A utorkom i srijedom kad su utakmice Lige prvaka, to sam prvo evo zapisao, gospođa mi uključi onu mašinu za suđenje. Pa kad je Liga prvaka, da, ti odneseš hranu dole na mali stol, a onda mi przniš sve to oko stola, ja moram da čistim. Znaš šta ti radiš kad spavaš? Šta? Hrčeš. Ja hrčem. Hrčeš. Ona, sine Kerime, hrče. Ja ne hrčem, pa ja nemam kontrolu nad svojim snom, ja stvarno ne hrčem. Uostalom, ko te, molim te, budi svako jutro po pola sata da ne bi zakasnio na posao? Ko te budi? Pola sata. Sata. Ko se po sat i po zaključava u toaletu? Gospođa se zaključava u toaletu i šta radi tamo? Pa popunjava ukrštenicu sat i po. Ajde. Znaš šta meni smeta? Šta ti Znaš šta mi smeta? Smeta mi tvoj ormar. U stvari, to nije ormar, čovječe, to je Hirošima od ormara. Hirošima ti moja smeta. Jest. Moj ormar tebi smeta. Smeta, jako smeta. Kerime sine, ljubite babo, daj mi dodaj jedan papir. Sad ćeš vidjeti šta sve meni smeta. Sad ćeš vidjeti. Samo zbog Hirošime. Vidi sad ovo, pod broj 1.